ludilo. Ludilo s mozgom ludilo. Napravi nam... Masakar. Kačamak. Stvarno, legend. Kako se stvorili, jebote, odjedno. Tebe, ja kad... Jo, da ti maja na 95% vidimo. Vivi! Ova ide od utorka, ide i traži ko je ukrao krem. Ja, i ide sa džakom, samo kao štrumfeta. Zamisli, brate, žena je, slušaj šta je uradila žena. Prozivali su je, brate moj, da je krade gaći, majka je poslala pun džak sa gaća. Da li veraš šta? Ovo može i 10, idem ja da spavam. Idem ja da spavam, Ješko, ajde. Slušaj te, bra. Da ne bude da nisam došla popričat sa njim. Samo da ti kažem, brate. Jer su se dogovorili. Prozivali je tu kako ukrala nekome gaći, znaš. I majka joj slušala to i poslala džak gaći. Samo je gaći poslala. Kako bol. Vivijen. Kako bol. Vivijen. A znaš kad su... Kada? Šta kada, bre, juče joj stigla samo gaći. A znaš, su tražili stvari za maskembal. Da. I kod Miće i kaže, evo finger sam našao. Da. Bog. O, finger. Bog, ajde odo. Rekao si mi to. Aj, brate, vidjet ćemo se večeras, brate, gledamo ovaj, evo je, ohohoho. Možeš priča, ima nešto, došlo mi je bliža drugarica tu. Vivi. Pa ako možeš da nas napustiš, to je lako mi je mozak. Boginjo, ajde vam, metlo, dođe vam. Samo ispričaj prije nego što krenem sa, koliko si pari gaća dobila, molim te, kako da pričam sa Anelim. Pa ništa, neko potegnuo priču, koliko je krajem gaće. Ajde, metlo, dođe vam. Nek ispriča ovo i napustit ćemo. Čekaj, samo Anelim da ispričam. Odakle ti je majka? Mama. Da. I sad ja... Gdje? Da to je ovdje negdje? Šta? U Srbiji, jel? Da. Aha, ona to prati. Pa ne prati, ali ona... Kako zna da ti gaći se pare? Slušaj šta je bilo. I sad ja kukam, kukam, kukam. Neko je možda poslao snimak. I šta se dešava? Ja te kukam, nemam jaknu, nemam ništa. I samo viš ono, meni stigle gaće, ja prstam, brat. Izvini, još samo jedno pitanje, koliko ti je gaća stigla? Poslao mi još neke šare, najde tangic ili nešto. Svi mi kao što ne nosim tangic. Možda sedi, može li prošetamo 3 minuta? Tako da katastrofa, uživajte. Ajde, idem da vidim šta se opet mi bacaju u posteljinu. Nešto, samo sam ti došla reći. Kaže. Da, ne želim se svađati. Okej. To što je... Bilo, bilo je. Dobro. Ne želim da ratujem tu s tobom. Dobro. Ako ti misliš ovo što su oni sinoć rekli za stolom, da sam ja k, da bi se ja izjebala sa trojicom u noći, to je tvoje mišljenje, ako misliš da bi ja to napravila. Ja se samo sprdam. I te kako sam imala emocije prema tebi. Dobro. I te kako ih imam, naravno, još. Ja. Ali naravno da me neke stvari pogode i bole i da me to svako kao i tebe što odbijaju neke stvari kod mene. Istina, imaš pravo. E, i te kako mene odbijaju neke stvari kod tebe. Istina, imaš pravo i ja sam to rekao kad sam izlagao. Ja. I nemoj, molim te da se ljutiš kad ja tako nešto kažem, ja to ne govorim iz bijesa, nego govorim onako kako se osjećam. Znači, nikad ti ništa nisam rekla iz bijesa. Jesam, na primjer, te provocirala. To kad se ja i ti provociramo, kad govorim, kad pričamo o poljupcu, ti dobro znaš da sam ja ono govorila. Znači, o poljupcu. Ti dobro znaš zašto sam ja ono govorila. Znači, nije ono bez veze, kontaž, da sam ti ja to govorila. I ti se onda digneš za stolom i govoriš kao, jesi to isto, mislim da me shvatiš, ukapiraš šta ti ja hoću reći ti. Ja tebe odlično shvatam, to je najmanje, to je pitanje stiglo tako. Dobro, pa sam ga komentarisovali. Generalno, kod tebe mi smetaju neke stvari, gdje te smatram totalno drugačijom. Bređaš me dosta, neko ko te baš onako zavolio, znaš da uvrijediš onako kvarno. I također ti. Ali ja tebe nikad uvrijedio nisam na način na koji ti mene... A to nebitno, imaš... Ja tebi kažem ološu, vau, ti meni kažeš metlo. Ološu i košaru je... A koja je razlika? Između metla i ološa. Metlo nazivaš i slađu i anđelu. Nije to uzrečica.
A nema veze, imaš pravo, draga Anel, imaš pravo, samo da ti objasnim jednu stvar. Imaš pravo sve to da radiš i to je tako. Što se mene tiče, pokušao sam onako da te izbjegavam, ali opet ne mogu da slušam jer sam ja dosta realan kad te pojedine onako hoće da te... Pa im ja ustavim pa im objasnim neke stvari. Dobro, okej. Tako da ništa želim ti susreći stvarno, zaista. Nemaš ti meni šta želiš sreću, nesreću, tu smo gdje smo, ne idemo nigdje na... Pa ne, ali ti generalno govorim kroz tok dalji, tok realitija, bilo šta je bilo, svako svojim putem, nema potrebe da se tu sad nešto ganjamo ili tako svađamo, prepiremo, piči kako misliš da treba. A ti ako misliš stvarno da sam ja sa predsjednikom... Ma ne mislim ja ništa, ja to ne nisam ili bilo šta, mislim... Ma ja to ne mislim... S čovjekom koji ne pere zube, masne kose, nego se sprda... Čekaj da ti objasnim. Ufatila sam čovjek... Ne mogu, namećeš mi nešto što ja nisam ni vidio. Namećeš mi nešto što ja nisam ni slušao da je neko pričao. Jer na žurci te vidio nisam. To moraš da shvatiš. Ne znam šta je bilo, niti znam. A ispričali su ti. Ne mogu da mi pričaju šta god hoćeš, mene ne zanima. Da sam u tebi vidio nešto što mi ne odgovara, možda je...